Ćao drugari, dobrodošli u još jedan novi klip na mom YouTube kanalu. Danas sam rešio da snimam dva klipa. Prvi klip će da bude za preporučeno, ulje ću da kažem koje je jedno među boljih za starija vozila, tipa vozila starije tehnologije koje nema elektroniku ni ništa, u koje ide mineralno ulje, ulje 15W40. I to ću da vam pokažem sa drugom klipu, to je ću vam pokažem koje ulje ja sipujem u Opela, zastavu, pa može da vam posluži neka. I evo da vam pokažem samo koje ulje, ovaj klip neće da traje mnogo, a naredni klip će da bude zamena ulja u Opel Kadett 1.3 OKC. Pa evo da počnemo. I evo dakle, znači to ulje što ću vam pokažem je ovo, Nisoteko ulje. To je to. Znači to vam je ulje Nisotek Economic Motor Oil SF SAE 15W40. Evo i piše ekonomično motorno ulje za podmazivanje benzinskih i dizel motora, klasičnih modela putničkih i lakih dostavnih vozila. Ovo je kantica od 4 litara. Ovde pozadi imate isto piše. I tu piše motor ulje mineralne osnove za podmazivanje četvorotaknih benzinskih dizel motora putničkih i lakih komercijalnih vozila starih konstrukcija, osigura pouzdan rad motora pri normalnim uslovima, čuvati van dom. Dobro, to je to. Evo na engleski vam piše isto to što na srpski. Znači to vam je to ulje. Znači svako mi preporučio ko ima ovako starije neki auto da ne kupuje neke drugo ulje što su, da ne kažem sad, kao da su viša klasa, a ulje ne valju. Znači ovo nisu ovo ulje, nisu tek je sasvim ulje ekstra dobro i problem nema, neće da imate kad sipate to ulje, jer evo ćale koliko godina već menjam u ovog Opela ulje i nema problema. Inače 1540 se menja na 5000 km ili na godinu dana, ali je bolje da se zameni na malo manju kilometražu, na primjer od 4 do 4500 da bi produžio vek motora, nikako duže. I na primjer ova kantita od 4 litara košta, sad je na neku akciju, još ako imate onu NIS-ovu agropoljoprivrednu karticu, 4 litra vam košta 1030 dinara. Znači što je veoma jeftino, a ulje je sasvim kvalitetno i dobro da se sipe. Evo vidite dovde. I to je to. Znači svakom preporučujem da sipe to ulje u starije vozilo, da ne kupuje upon sad Valvoline i tako to, jer to isto prave fauš ulje, isto kao Kastroš sam ja kupio, a ovo ulje vam je dobro i nije fauš ni ništa, tako da možete to da kupite bez problema. Na svakoj NIS-ovoj pumpi imate, ovako negde prodaju, ali što kažem, nemam sad tu karticu kod sebe da pokažem, verovatno znate šta je to NIS Agro kartica za poljoprivredu. Na tu karticu imate 15% popusta na sva ulja, mislim još nešto ima, da, na svaku ulje imate 15% popusta, znači litar ovo 1540 SF ulje košta 300 i nešto dinara, znači na tu karticu dobijete 15% popust, pokud, šta ga znam koliko košta, 300 dinara ne košta, nije, znači uopšte ulje nije skupo, a dobro je. Tako ljudi moji, ovo je jedan kratak klip, znači preporučeno ulje za starija vozila koja su tu do nekih 90. godine, koja nema elektroniku i u koje ide ovo mineralno ulje što sam vam rekao, i to je to. Ništa. Obavezno like, share, subscribe, a mi se vidimo u narednom klipu koji ću idem da snimim posle, znači zamena ulja u Opel Kadett
D, GLS 1.3 OHC 1984. godište, i tu će nešto da malo pričamo i tako. Ajde ljudi, veliki pozdrav do tog narednog klipa. Ovo je jedan od prvih kraćih klipa na moj kanal, nemam šta više pričam, znači samo sam te vam pokažem koju ulje ja sipujem ovo za stare vozilo i koje vam preporučujem. I to je to. Ništa, vidimo se u tom narednom klipu. Ćao.